U centru Beograda, kod ulaza u Zoološki vrt, na džipu sa ruskim tablicama pronađena je ručna bomba. Srećom, uklonjena je pre nego što je eksplodirala. Na javnom parkiralištu u neposrednoj blizini ulaza u Zoološki vrt ofanzivnu ručnu bombu M75 u kanalu između šofer šajbne i haube za motor kod levog brisača pronašao je ruski državljanin koji je i vlasnik džipa. On je 45 minuta ranije parkirao džip marke Mazda. Kada se vratio od automobila, video je bombu. Odmah je obavestio dežurnog radnika parking servisa. Najvažnije je naš posao je bio da obezbedimo da građani ne mogu da stradaju i građani su potpuno bili bezbedni sve vreme od kada je taj džip postavljen ovde. Policija je odmah obezbedila lice mesta, onemogućila prolaz vozilima i pešacima i preuzela bombu. Vlasnik džipa sumnja da je bomba postavljena u Aranđelovcu gde je odseo u jednom hotelu. Inače, on je do skora boravio u Crnoj Gori gde se bavio određenim poslom. Istraga je u toku.